Međunarodni projekat Oaza znanja iz Podgorice za promociju prirodnih nauka i književnosti, učitelj Dejanović i njegovi učenici iz odeljenja 3.2 rado su prihvatili i odazvali se pozivu organizatora da učestvuju. Mi smo se ranije rado odazivali na poziv da učestvujemo na nekim konkursima i u nekim projektima. Nije prvi put da deca dobijaju zahvalnice za učešće u međunarodnim projektima. Projekti su veoma zahvalni zato što pružuje mogućnost da se svi učenici angažuju, tako da svako dete oseti svoje kreativne sposobnosti, kreativnu snagu i da kroz stvaralaštvo na jedan plemenit način razvija svoje samopoznanje. Po rečima učitelja Dejanovića, nije prvi put da deca dobijaju zahvalnice, nagrade, pohvale. Ovog puta su zahvalnice dobili svi učenici odeljenja 3.2 i svaki put se raduju kao da su prvi put nagrađeni. Raduju se svačijem uspehu, ja se radujem sa njima, njihovi uspesi su i moji uspesi su i njihovi uspesi, tako da im je to snažan vetar u leđa za nove podvige. Mi smo radili takozvane edukativne postere koje mogu da se stave na zidove učionica, tako da deci to bude stalno pred očima i neki sadržaj koji su deci dosadni. Ja sam mnogo puta pomišljao dok nekad pričam deci da je to njima dosadno. Ali ovako kad se to obradi kroz strip, kada deca vide taj spoj teksta i crteža, samo kad im se priča to je njima dosadno. Međutim, kada imamo spoj teksta i crteža, to deca gledaju i to im se snažno ureže u pamćenju. Mi smo dobili zahvalnicu od međunarodnim stripovima, od prirode i društvo. Trudili smo se da naše sledeće generacije brže nauče i da to što smo mi nacrtali, oni to brže da nauče. Stanje vode i kretanje, kako kad si u vodi, kako ideš sporije, a kad nisi u vodi, kako ideš brže. Već sam dobio nagrade za pesmice i za stripove. Mi kad celo odelenje dobijemo, mi se svi radujemo. Kad dobije neko pojedinačno, svi smo srećni zbog tog i jednog, jer naš učitelj nam pomaže i ako neko ne uspe, sledeći put se trudimo da bi uspeli svi. Dečija snažna želja da izražavaju svoje misli i osjećanja kroz crteže bila bi šteta da se ne iskoristi i u nastavi, a usvojena znanja praćena zadovoljstvom duže traju, ističe učitelj Miomir Dejanović.